Ko je mrt? Ništa, ja nisam bio mrt. A šta ćeš njim? Šta ću? Umilit ću. Pusti ga, Solati. Dobro. A šta ću s Lucom? To više nije moj problem. Radi što ćeš. Dosta je bilo 20 godina moj račun. Daj, reci ovim tvojim da mi unesu stvari u kuću.